zgadila si mi se, ti si mi za povraćanje Mensur je vređa, zgrožen je njenim ponašanjem zbog ovoga uzvratila mu volim da sam gadna. Kriza braka između Dalile i Dejana Dragojevića ne pogađa samo bračni par nego i druge ukućane. Naime, kada se Dalila vratila na kratko do Bele kuće, kako bi išla do kupatila, Mensur Ajdarpašić joj je prišao i saopštio kako se osjećao zbog njene situacije sa Filipom carem. Smrdo jedna mala, zgadila si mi se bila, ti si mi za povraćanje, rekao je Mensur, a pričaš ponovo sa mnom zbog brašna, pitao je Dalila, ne mogu ja, dodao je Mensur, volim da budem gadna, uzvratila je Dalila. Znaš kakav je bio kad je video Dejana, istakla je Milica. Bilo mi je bez veze, teško mi je bilo, dodao je Ajdarpašić. Nema potrebe da me sažaljevate, govorio je Dejan. Totalno si mi se zgadila, povraćalo mi se, ali ste mi se večeras otoplili, dodao je Mensur. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.